Kao drugari, ja sam s Avi gledate nov video tako je da Danska i pravimo ponovo naš avatar tako je da nam što je ok. Znači sada zvijete malo sam pravladan. Ovo je ovdje što gledate to jest nov account tako da mislim više nema da koristimo onaj znate što koristimo Kung Fu Panda, ne ok, koristimo ovaj account. Tako da, nadam se da vi se sviđa. I, valjda polosno kime najete, a i ime na ovaj account je Amigo i ADS, sve sa zguleme bukve. Tako da, 100% kime najete, ne vjerujte kad nema da najete. Tako da, nice. Sada ću mogu prefarmamo kosu, pa što inače ja imam kafeavu kosu. Tako da, ki stavimo nekoj cool rabote na njega. Tako da, ki mu stavimo majicu neku ubovu. Iako sad ne vrijeme za majice, ali dobro. Idemo. I nice. Tako da, evo mogu kosa. Na naša karakter mislite kad ne treba nešto menjamo. Ali ja bi šiške da mu ga mijenjam, zato što ne mi se sviđa. Inače ja nemam takve šiške, ja imam šiške, onaj, cool šiške. Tako da, kje promo da napravimo sad nešto tako. I ovako je malo se. Je, tako je, ja mislim da je to nice. Ljudi, završimo, samo što lice je neko mnogo bledo, tako da. Ajde da vidimo da li ima nešto bolje. Nemamo, tako da. Ništa lice tako ki ostane, sada preminujemo na ruke. Ok, got it. Dobro je, brat. Dosta, brat. Dobro, znači, sada idemo nekoj tip na The Serbian Enderman, tako da ćemo ga upojimo ovoj bijelo sve. Kje vidite, ako ne znajete ko je Serbian Enderman, ne znam, napišite da Serbian Enderman na YouTube i kje vi skoči. Back, i sada to je. Ovo inače, sviđa mi se od pozadje kako izgleda frizura. A i ne izgleda ovo koji je loš, izgleda kao Hello Neighbor. Samo što ovdje kak im ustavimo ed... Ne, od posadi kak im ustavimo ed... Nešto cool. A to je... Sigurno već znajete što je to je. To je YouTube znakče. Ne, ako ne... Stop. Ovo je koristio sa svoj boju. Ne, ovo je koristio. Kje vratimo sve, kje prvom drugše. Ama više ne može da ga vratimo, tako da nešto kje uništimo to je mjesto. I kje zvijemo ovako kje napravimo. Ok, nice. I sada, ja kje napravimo neko je znakče, pa kje imamo to je kako kje iskoči. I tada, znači, ovako iskoči moj logo. Mislim da ga ne posjetja toliko na logo. Kje stavu tu je negdje. Od levu stranu da sporedite, pa dalje da ga popravu posle, ali nekako toliko ne mi se sviđa, tako da kje koristimo i ovdje ka belu boju. Tako da malo se kje prefarbamo. Ok, nice. Sviđa mi se ovaj koji spada. Je, kao tu je tako nešto obide. I ja mislim da ovo je nice. Po mene je nice. Izgleda... Izgleda jako. Tako da neću više menjati se, ja mislim da ovo je pantalone.
Tako da, ajde da ga testiramo.